Dobrodošli u još jednu emisiju Noksi Vi, pogušaj koja je iza mene. Mi vas još jednom podsjećamo, Džera Madanovski večera se brine o našem dobrom raspoloženju, tako da nema sumnje da će i ovo večer biti za pamćenje. Konačno, legenda narodne muzike, Džera Madanovski, konačno došao u Sremsku Mitrovicu. Dobrodošli u Mitrovicu, Nox diskoteku i Nox televiziju. Dobro večer, bolje vas našao. Pa i gostao sam ja ovdje već. Baš mi bila i koleginica, malo pre sam rekao. Tebi da je bila Seka Aleksić, baš smo se lepo proveli. Recite, kako vam se čini mitrovačka publika, s obzirom da niste prvi put u Mitrovici? Ma, kak' je prvi put za ovih 20 kusur godina. Ova diskoteka je fenomenalna, to prvo moram da kažem da je dobro ozvučenje i da dobro izgleda. A što se tiče publike, ja sam uvek ovdje dobro došao i baš me klinci vole. Drago mi je da ima jedna nova generacija koji bukvalno pevaju sve moje pesme, to se izgleda na koncertu u Beogradu. Recite nam sad kad ste već pomenuli koncert, kakvi su vaši utisci i da li možemo uskoro da očekujemo ponovo neki takav koncert? Pa znaš kako, ja sam u Beogradu radio zato što 95. godine nisam radio koncert u Beogradu i onda ajde Dže, radi koncert. Pa kažem, ajde, toliko godina, znaš, nisam pevao u Beogradu. Jer ja uglavnom pevam Novi Sad, Mitrica, Ruma, po Bosni, po Makedoni, da sad, zelo stara, bivšu stvari Jugoslavije. A u Beogradu ne radim Beograd. Radim uži deo Beograda, recimo, ali sam centar ne radim i onda se publika uželela, razumeš? I stalno me klinci na ulici startuju, Džej, kad će koncert, kad maj da radimo koncert. Uozbiljili ste nam se posljednjih godina i da li možemo da očekujemo sad u skorije vreme neku pesmu kao što recimo Mrak ili Sve su žene nepoštene, slažeš li se ti? Pa pevam ja, pevam Mrak, naravno pevam i sad.
nego mi sam snimao, imao sam ove dve festivalske pesme. Zrno mudrosti, jel tako? Da, Zrno mudrosti i Imati pa nemati, a nisam radio CD, na što bi verovatno imao i neku bržu pesmu, pošto su ovo bile festivalske pesme, onda sam i baš sa namenom radio da te pesme. Mislite o pesmi Riblje čorbe, Narodnjaci, u kojoj kaže i naravno Jay, to je glavni deo koji svi znamo. On je mene pitao kao Jay ima našu pesmu, kao se ti ne ljutiš, pa kajem Voro, ti si legenda, pa on bi bio gost na koncertu. Mi smo stari drugari, baš je super pesma. Pa jeste, naravno, ja iskreno od cele pesme znam samo taj deo. Pa dobro, on je daš. To ono uvijek da usmisli tako neku, što kažeš, što s fazom pesmu, znaš, mora je stari pisac. Recite mi šta mislite, na koju pesmu večeras će biti najjače ovacije i najglasnija publika uz vas? Aj jebi ga. Ja pretpostavljam, evo, ne mogu baš 100%, ali... Sad na Sunce ljubavi kad krenem i onda sve tako redom. Pa ide, idu, ni jedno usta se ne ljube, samo gasila se, da ne nabrajam sad. Ima ih puno, naravno. Pa puno, idu. Došao napokon u Mitrovicu. Da, za razliku od prošlog. Za razliku od prošlog puta. A mene s vama nema. Daleko negde sad, na put bez povratka, baš si se sada sprema. E, dobro, sad sam htjela da te pitam nešto vezano za tvoj posao. Kako ti biraš muziku? Pa
muziku biram jednostavno, ono, po svojoj volji. Šta mi pade na pamet, to pustim i uglavnom se to masi svidjelo i držim se toga. Znači, što se meni sviđa, mislim sviđa da će se i vama svidjeti. Yes. E, dobro, a sada da pitam našeg menadžera, samo molim te budi brz da se vratimo što pre gore. Šta nas očekuje sljedeći vikend? Ada Manojlović, petak i subota, Allegro Band. Znači, definitivno najveći vikend do sada. Dva gostovanja, dva jaka gostovanja. Pozivamo ljude, tako da će biti definitivno najbolji provod. Dragi naši, to bi bilo sve za sada. Mi se vraćamo nazad na žurku. Večerašnje emisije Noxi VIP. Budite sa nama i narednih dana uz Noxi televiziju, a onda se u petak vidimo ponovo kada će gost u Noxi diskoteci biti Radmila Manojlović. Ono što vas u subotu očekuje jeste Allegro Band. I met a girl last night. She said you love my robot of the style.